Pozdrav i dobrodošli u jedan video gdje želim malo da vas inspirišem na koji način možete doći do eventualno nove branše, možda branše koju još ne poznajete ili čak struke koju još ne poznajete, a negdje kada biste znali da postoji tako nešto, biste bili u mogućnosti da promenite svoj posao ili čak da nađete svoj prvi posao u Švedskoj. Ali mi je poenta to da mnoge stvari koje postoje u Švedskoj kao poslovi, nismo ih svesni i često ne dajemo sebi dozvolu da ih radimo, iako možda imamo neke od kvalifikacije. Čak i ako imamo samo ljubav prema nekom poslu, često se zna desiti da je za neki posao dovoljno završiti neki jako kratak kurs ili čak ne moramo ništa ne završiti, samo sa jednom vrstom diplome možemo raditi niz drugih poslova koji su iz potpuno druge struke. Navešću samo primjer da, na primjer, sa diplomom nastavnika vi možete raditi gotovo sve administrativne poslove u Švedskoj. Dakle, to je samo jedan banalan primjer, ali šta me je navelo na ovo razmišljanje, da sad ne bude ovo dugačak neki uvod i apstraktno, hoću da vam ispričam svoj primjer. Ja sam završila za nastavnika fizičkog master studije, znači 5-godišnji fakultet, i sad kada sam radila 3 godine ovdje u školi u Švedskoj, shvatila sam da me to iscrpljuje i da ne želim da radim. Pre svega na licu mesta od 8 do 4, da mi je jako bitno da jedan deo mogu da radim i od kuće i tako dalje, tako dalje. Istovremeno sam pokrenula ovaj projekat Tvoj novi život u Švedskoj i negde uvidela koliko mene uzbuđuje da pomažem ljudima oko sistema, znači da nađu posao u sistemu, da se lakše snađu u sistemu po pitanju nekih koraka u okviru skatteverketa, försäkringskasse i tako dalje, tako dalje. I prosto iz radoznala, znači ja sam dala otkaz u školi, bukvalno ne znajući koji je moj sljedeći posao, ali sam znala da ne želim više da radim u školi. Ono što je dobro je da ovdje A kasa, kada imate finu platu, zaista vam daje tu mogućnost da ne morate da se stresirate oko toga da li će biti novci ili neće, kad ću naći naredni posao. U najgorem slučaju imate 14 mjeseci da nađete novi posao. Tako da sedela sam kod kuće i bukvalno razmišljala šta je ono, šta mene, kada se probudim, šta bi me veselilo da idem na taj posao. Ne samo da idem na posao i da mi je možda plata jedina motivacija ili tako neke male stvari koje su, mislim, ne male stvari, ali razumete, meni posao treba da ima neki dublji smisao, a ne samo odrađivanje prosto. Mislim, to sam mogla i u Srbiji. Ali ovdje mislim da postoji gomila mogućnosti samo ako ih nađemo, a to je često to da jako lijepi poslovi, fini poslovi koje bismo možda voljeli su skriveni pod nekim drugim nazivima, pojmovima do kojih je nekad teško doći. Pogotovo za one koji ne googlaju toliko, odnosno ne traže na Arbetsförmedlingen toliko sinonima. Tako da, evo mog konkretnog slučaja što sam radila. Ja sam do tada, to je bilo 2023. pomogla negdje više od 80 ljudi da nađe posao i nekako mi je odzvonilo u glavi ta riječ job coach ili job coach na švedskom jeziku. Ono što sam ja uradila je da sam na sajtu Arbetsförmedlingena, gdje sam i našla svaki svoj posao do sad, ukucala job coach. I ljudi moji, znači, ta moja reakcija, meni je to promenilo ceo svijet. Kada sam ja videla da postoji, ne znam, preko 500 poslova otvorenih sa istim titlom, job coach, i da postoji, znači, to što sam ja negde u okviru svog privatnog biznisa pokrenula i mislila da ne postoji tako nešto, hajde da kažem, registrovano, legalizovano i tako dalje, da je to jedno zanimanje, kao i svako drugo, i da postoje poslovi otvoreni za job coacha.
Znači, to mi je baš onako bilo revolucionarno kada sam shvatila, aha, čekaj, znači ja ovo što radim privatno i što volim, što me uzbuđuje i gde imam rezultate i znanja, postoji kao zanimanje na tržištu rada i naravno, hajde sad da vidim kvalifikacije, šta traže i da ja mogu da ga radim. I ono što sam naravno prelistala je šta se traži od kvalifikacija. Od kvalifikacija se uglavnom traži bilo koji 3-godišnji fakultet minimum da imate i neko znanje o tržištu rada. Znači, to je sve što vam treba. Meni je to baš onako bila eureka i onda sam odlučila da je to neka nova branša koju želim da radim, da se isprobam. I onda sam kao manijak slala preko 400 CV-a mesečno na slične pozicije. Naravno, vi kada kucate job coach ili job coach, ono što sam pričala u ranijim videima, na sajtu Arbetsförmedlingena vam iskoče slični poslovi sa jako sličnim nazivima, kao što su Arbetsmarknads konsulent, Arbetsmarknads coach i tako dalje. I onda sam ja popisala sve te sinonime pod kojima se krije bukvalno isti posao i googlala ih svakodnevno. I kažem, negde oko 400 CV-a sam poslala tog prvog meseca i imala sam 14 intervjua od 42, znate ono, ne zovu vas direktno na intervju, nego neke firme nazovu telefonom, bukvalno da provere, da još suze krug. Znači imala sam tih 42 telefonska poziva, ukupno, gde 14 konkretnih intervjua sam imala, znači, na licu mesta od tada. Tako da, tih 14 intervjua su bili najviše u tim što se zove, sad, ajde, ko se bavi tom tematikom zna, ali objasnit ću ukratko. Znači, to su firmice koje pomažu Arbetsförmedlingenu da ljudima nađu posao. Znači, to nije bog zna kakav posao, nije bog zna kako plaćen, ali je meni izgledao kao da je to sjajna ulaznica na tržište rada, gde ja kasnije, ako hoću za neku ozbiljniju kompaniju da konkurišem, da budem job coach, kao na primjer Arbetsförmedlingen, ja u CV-u imam da sam već radila kao neko zvanično da sam ljudima našla posao. Ono što želim da naglasim je da sam ja samo svoj projekat Tvoj novi život u Švedskoj imala kao rezultat, gde na Instagramu vi imate rezultate ljudi, bukvalno da mi neko traži imenom i prezimenom, ja mogu da pokažem te slike i znači imam gotove dokaze ljudi koji su postigli rezultate. Tako da to je bio jedini, hajde da kažem, moj adut na osnovu kojeg sam našla posao. I samo na osnovu toga sam bila pozvana na sve te intervjue. Naravno, imala sam te kvalifikacije što traže 3 godine bilo kog fakulteta i tako dalje, ali mislim da je presudilo to što je mnogo ljudi bilo oduševljeno što ovako nešto ne postoji ni na jednom jeziku. Znači, vi kada kucate švedski sistem ili coach za švedski sistem, vi ne možete švedski sistem naći na jednom mestu u koji god jezik da uzmete. Bilo da je to engleski, švedski ili naš ili neki peti, ne postoji. Znači, nije sad da se hvalim da jedino ja ovo radim, ali je to što jedino ja ovo radim bilo izuzetno sjajna ulaznica na tržište rada, na jedan 100% posao i tu su počele mogućnosti da se otkrivaju u smislu da sam shvatila, pa čekaj, znači tu postoji, ako postoji job coach posao, onda ja možda mogu da radim. Sad pazite, ovo sve što ja pričam o sebi, vi to prenesite na svoju struku, to mi je poenta. Ako ja mogu da radim kao job coach, a pokazalo se da mogu, da sam pozvana na te intervjue, čekaj, šta još volim da radim u okviru sistema? Pa nešto vezano za skat. Hajde da vidim u Skatteverketu, znači koje kvalifikacije mi trebaju da bih mogla da radim možda u Skatteverketu. I sad naravno, za Skatteverket konkretno oni baš traže da si ekonomista ili pravnik, što ja nisam naravno, i onda tu me odbiju na početku. Ali sam onda došla do toga da onaj States Service Center, znači onaj centar koji objedinjuje Arbetsförmedlingen, Försäkringskassu i tako dalje, i gde vi kada idete da predate za personumer ili što znam, znači ti ljudi koji vas tamo dočekaju, oni moraju znati ceo sistem.
I onda sam ja skontila, aha, pa čekaj, možda ne mogu da radim konkretno za Skateverket, možda, ali možda mogu u tom Staten Service centru da radim kao taj na pultu koji dočekuje ljude i daje im uputstvo o sistemu. Mislim, to i radim privatno, razumete, to je cela poenta. I, gle čuda, bila sam pozvana i na intervju tamo za Staten Service Center u Malmeu, tako da tu sam shvatila da ono što volim da radim, ne mogu reći u slobodno vrijeme, meni je to već bio biznis, ali ono što je moja strast, možda mogu da radim u okviru sistema, a da to nije ono što sam završila zvanično na fakultet, razumete? To je cela poenta priče. I sada hoću da svako od vas ko možda radi posao koji ne voli ili nema neku ideju šta bi radio uopšte, hajde pogledajte koje su vaše strasti ili gde možda imate neke rezultate. Ono što se sad onako spontano što sam se setila, ja sam na primjer jedna devojka koja je u sportu imala jako dobre rezultate na Balkanu. I čak mislim da je bila i trener i tako nešto. Ali to je odavno, ne znam, zaboravila, prestala sa tim i sad radim nešto potpuno drugo u Švedskoj. I sad ako to nju još uvek uzbuđuje i radi, zašto ona ne bi našla tako neke poslove u Švedskoj? I kažem, možda taj prvi posao možda bude malo manje plaćen ili neka asistentska pozicija, ali je sjajna pozicija za ulazak na to tržište rada koje vama prije i koje vam odgovara. To je cijela poenta priče. Ja sam imala tu sreću, ili mislim, ja ne verujem u sreću, verujem u to da ti kada radiš kao konj na svom cilju, da te neko pogleda i kaže, brate, zaslužio si. Tako da, ja sam od tih 14 intervjua te 2023. Dobila, ne znam koliko ponuda za posao, ali jedna od njih je bila i ova gde sada radim u opštini Malme, znači jedan malo ozbiljniji posao, kao sekretar tržišta rada, gde pomažem ljudima koji su jako dugo bez posla da dođu do svog prvog posla ili posla nakon jako dugog sedenja kod kuće. Tako da, nekako hoću da vam ova priča ostane onako upečaćena i da malo razmišljate van okvira, da ako ste vi, ne znam, edukovani ekonomista, da ne mora ekonomija biti jedino što radite, da može biti niz administrativnih poslova i niz drugih poslova za koje vam je vaša ekonomska diploma dovoljna. Naravno, sajt Arbetsförmedlingen i kucanje ključnih reči. Ako imate neki hobi, nešto što vas zanima, nešto u čemu imate nekih rezultata, bilo sad ili ranije, hajde samo ukucajte tu reč kao ključnu na sajtu Arbetsförmedlingen i vidite šta će se pojaviti od poslova. Mislim, ne možete znati šta sve postoji dok ne iščačkate nešto, zato što ovdje u Švedskoj postoji gomila poslova koji na Balkanu ne postoje i mi nemamo predstavu šta sve postoji dok malo ne zavirimo dublje u tu tematiku. Tako da, želim vam da radite posao koji volite. Eto, time ću završiti.